Koliko si dobio donacije? Za koji? Za ovo što si ovaj bazen popravio samo. 2 miliona. 2 miliona? Ja. Daj mi samo naspite vode, čuo sam da je tu i lijek. Jeste. Zašto je ta voda lijek? Ko ne vere da ima mušku djecu. Ja? Moraš da samo vodom da imaš. Ja. Nije ta voda vodicama. Ja, a samo malo, ovaj voda lijek ko ne vere ima mušku djecu. Ja imam i mušku i žensku. Pa eto, džaba piješ ovdje. Podaj netko ne. Nije džabe pijem. Sad ko ne vere imat mušku djecu, nek dođe, nek zove mene. Ja mu jednostavno napravim mušku. Pa moraš sad, ja. Pošto sam pio vodu, a prije sam mogu praviti žensku i mušku, znači sad mogu možda čak i dvojčar praviti. Pa tako, ako neko ne vere ima djecu, slobodno nek me zovne, pošto sam sad pio vodu u kojoj je uloženo 2 miliona samo u rekonstrukciju. Pogledajte Evo samo vidi sad. cijeli. On je cijel. Ti si za 2 miliona, šta si sve uradio? Evo, sam ovo sve odradio poslu. Sam si ofarbo za 2 miliona. Sve vrata, pokaži narodu vrata. Ja, daj da vidimo vrata. Što mi dušman... Daj mi samo katanac da stavim ovako. Kasnije. Eto, ovo je čovjek napravio sve za 2 miliona. Znači, on je ofarbo vrata za svoje pare. Ti si možda čak i od sebe uložio farbu silnu. Ne, imamo još struj da dovedemo. Bandere su toku. Aha, to je već drugo. Treba ransveta da dođe ovdje do bazena. To ćeš tem još naspiote za mušku djecu van. Da nije. mogu, znači, sad pravo praviti ja mušku djecu. Nije problem nikakav, neki dan smo ga izvozili, ali nismo imali potrebe da ga nosi. Ja, dobar je izvor, hladan, nema se šta komentarisat, planinski, nema blizu kuća, ništa. 2 hlore, evo, to tuču. Ubiše, znači ko NATO. I ova ti voda ide 7 km, ti ide do kuća. Aha. Samo puno je uloženo, ja se nadam da je se isplatilo našoj dobroj vladi što je tebi dala 2 miliona. Jer oni za 2 miliona znali su naprave most od drveta. Pa jesu. Ono, znači, samo obore drvo i udare koji klipić. Ja, skupo je. Ja sam svoje pokazao, a neko vlada što rade pute, a nemaju, neće da pokažu. Naprave oni put. Otvore ga, znači, samo presjeku vrpcu i to. To isto bukva je moja. Sve je ovo tvoje, garant. To je sve tvoje. To je sve oko bazena. Ja, to je naš drug Miko, što je puno viku. To je bazen. Miko Saudi Arabi, znači. Arapi su mi najviše pomogli. Ja, on ja si najviše im zapku. Oni uvijek pomognu puno, znači. Oni su sigurno donirali farbu, Arap. A nisu oni, jebi ga, ovo su mi dali komšije. Aha, dobro si ti tu uspio za 2 miliona. Ja se nadam da si ti od ta čitava 2 miliona uložio sebi u kuću. Otvrijeti u ovaj bazen. Trebamo malo i betona još, treba mi jedno 500-600 hiljada. Malo betona. 500-600 hiljada eura treba da ovdje malo jače. Ne treba tebi puno, nije to puno sprem ovije WC puteva što pravi. Ali kasnije doći ovo. Ja, dobro, ništa, toliko od nas. Eto, jebi ga, šta je mogu. I za tunela što prave i to, tako, ali nebitno ba. Dosta, toliko od nas, pozdravljamo sve.